Negde oko podneva trube zatrubiše zbor. Nasta velika pometnja, jer svi hitaše ka crkvi Samodreži, gde će im se obratiti knez Lazar. Kiša lije kao iz kabla. Spojili se sumorno nebo i crna zemlja. Ljudi gacaju po blatu, namiču kabanice na lice. Svi se čude kolika se kiša sručila. I gde baš sade pred sutrašnji boj? Iako je nebo sumorno, lica su im vedra. Nema među njima nikoga ko se ne ponosi što se odazvao na knežev poziv. Nema nikoga ko se dvoumi da li je trebalo da dođe, niti ikoga ko već nije spreman za ljuti boj. Ljudi se osvrću, ohrabruje ih mnoštvo koje se okupilo između Laba i Sitnice. Gledaju s divljenjem u vitezove pod punom ratnom opremom, u njihove oklopljene konje. Oni su njihova uzdanica, jer kada prođe teška konjica, iza njih ne ostaje niko na nogama. Kada se pojavio knez Lazar na konju, bio je okružen svojim najodanijim vlastelinima. Kraj njega su bili Vuk Branković, Miloš Obilić, Vlatko Vuković, Ivan Horvat, Jug Bogdan, Musići, Vojvoda Krajimir, Dimitrije Vojihnović, Pavle Orlović, Milan Toplica, Ivan Kosančić. Videti samo njih bilo je svakome dovoljno da bude siguran u pobedu. Još kad je knez viknuo: "Vi, o drugovi i braćo moja, velmože i blagorodni vojnici, vojvode veliki mali, sami ste znali i videli kolika nam je dobra Bog u životu ovom darovao. I ničega krasnog i slatkog ovoga sveta, slave i bogatstva i svega što je ljudima potrebno, ne liši nas. Nego šta više, on nam i umnoži. Zato ako nam što nevoljno i bolno bude, da ne budemo nedobrotvorni i neblagodarni njemu za ovo. Ako mač ili rana ili hiljade smrti dogodi se nama, podnesimo to slatko za Hrista i za blagočestivu veru našeg otačastva. Bolji nam je podvig smrti nego li stidan i ropski život. Bolje nam je u boju od mača smrt podneti nego li pleća neprijateljima našim dati. Mnogo požive smo za svet. Postarajmo se dakle da uskoro podvig stradalački primimo, da bismo poživeli večno na nebesima. Imenujmo sebe vojnicima Hristovim, stradalcima za veru kako bismo se upisali u knjigu života. Ne poštedimo tela naša u borenju, da od podvigopoložnika svetle vence primimo. Stradanja rađaju slavu, a trudovi posreduju za počinak. Za krst časni i slobodu zlatnu." Na te reči zauri se iz 10.000 grla. Za krst časni i slobodu zlatnu. Samo što se masa počela razilaziti, osokoljena kneževim rečima, kroz nju se trkom probija jedan vojnik i viče: "Kneže, stižu neprijatelji." "Gde su?" pita ga Lazar. "Idu na Gazimestan,"